Aneli Gastus. Nekako mi to ono, nisam očekivao da ću tu odmah, oni se znaju malo duže. Zna Aneli njegovu bivšu djevojku Jerenicu. Ali naš, naprvo on je, vidi, on je otrov za žene. On je otrovi, a evo što je rekao on, kako on to pripremio teren, pogledajte sad. Super, hvala na pitanju, kako ste vi? Kako je vratiti se u realnost? Kako ste vi simpatični? Kako je vratiti se u realnost? Ja sam bio u realnosti, ali moje. Ali nedostaje osim. Jer da? Hvala, hvala na kompetenciju. Već su šolje moje. Toksik. I toksik, naravno. I hype, i svi ste mi nedostajali, i blicevi, i pizme. Koliko je bilo teško privići se na slobodu? E, pa to je lepo pitanje, pošto sam imao jedno mjesec dana, brate. To jest, kad sam izašao iz tog prvog mjeseca, tek samo da shvatio da sam bio mjesec dana pod nekim tamo malo čudnim okolnostima, a iskreno vam kažem, nisam znao da sam zapravo u tome dok nisam izašao iz toga. Mislim da ću ja to lako kao fazom, bio sam po realitijama, pa kad izađem kao idemo dalje, život teče, brate, ali zapravo tek sam se posle nekako shvatio da više nisam tamo. Zvarno, tek posle me znao. Nisam mislim tih heroja, zapravo je to kao normalno neki post, neki... Devojka je bila tvoja velika podrška, jel' tako? Jeste. Jeste. Što više o njoj, da li planiraš, možda sada prerano, sad ću, ali... Ne, reći ću ti mnogo više o njoj. Bile velike podrške i još veće, to je to. Da li planiraš da... Ja sam njima 100 miliona eura puta rekao da me ne zovu, oni neka bi... Šali se, bio sam na sastanku, ne znam, prigovorim. Da li možemo da očekujemo neku novu pesmu preliju? Očekivat ćete mnogo, znači nešto izbacujem negde sredinom oktobra, mnogo više nego jedna pesma, jer mi je moj drug Devito me pozvao i rekao, kaže, brate, svi sad od tebe očekuju da uđeš u reality ili da izbaciš jednu pesmu, kaže, izbaci, brate, album, iscimaj se. I onda mi je dao neki rok, verovatno ću da ispoštujem kako je za sad krenulo, tako izbaciš mnogo više nego jednu pesmu i malo će da se smiri i uradit ćeš sve ono što se ne očekuje reality. A da li misliš da su danas album izbacili, s obzirom na to da je mnogo tvojih kolega koleginica izbacila albuma? Pa to ih je Devito navuko na tanak led. Mislim, ono, ne znam da se isplati ili ne namjeravam da izbacim tipa svaka pesma spotom, ono. Živjet ćemo te digitalije, to mi je neka sad baza, pa ćemo vidjeti ako neka pesma prođe kao što sam planirao, koja će proći. Da, onda na osnovu pregleda koji su tamo namerečeni, da napravim neki drugi spot. Za sad imam neke idejice, ali neću da žurim, niti sam u nekoj poziciji da sad tu planiram milione, tako da ono, lagam se. Da li bi snimio duet sa Singericom? Znam, mislim da si dobro uklopio. Pa ne bi vidjeli da Singericu pored mene u spotu, tako da... On je rekao, ja, što me gori da bi bilo ludilo za to. Žali se, ma ja sam već 5 puta rekao da ono, on je lud, brate, trenutno, ja ne mogu da ispratim njegovu energiju. Pa da, to sam ja rekao, da, pojavi se neko ljudi, nekak, neki živi zdrav, neko. I da za kraj mišljenje o celom skandalu o Severini. Da, to meni interesuje, to su neke stvari za koje ja ne tražim da budeš. Paparazzo. U najnovijem izdanju letnjeg Hype Paparazza budno oko naših kamera snimilo je Nenada Marinkovića Gastaza. Predstavljamo vam ekskluzivne snimke Gastaza sa gipsom na nozi. Naime, Nenad se povredio tokom jednog provoda, a kako i sam kaže, maler ga tera i nakon izlaska iz zatvora na Tajlandu, gde je proveo 72 dana. U ekskluzivnim snimcima vam prikazujemo kako se Nenad snalazi po gradu sa sve štakama i priznaćete, ne ide mu loše. Popularni pevač nedavno je gostovao u emisiji Showbiz, gde je govorio o detaljima iz zatvora, ali i o karijeri, ljubavi.
što i možete videti, Gastos ne izbegava druženje. Pa i u više navrata naše budno oko hajpa paraca snimilo Marinkovića po najvećoj vrućini van stana. Smo ga ostavili da provodi letnje dane sa prijateljima i nastavili dalje. Sljedećih ekskluzivnih kadrova sa naše medijske scene ostanite uz Hype Paparazzo i Hype Televiziju. Hvala vam na pažnji. Hype Paparazzo. Kako ste? Super, hvala na pitanju. Kako ste vi? Kako je vratiti se u realnost? Kako ste vi simpatični? Kako je vratiti se u realnost? Ne samo bi u realnosti, ali moje. Ali nedostaje osim. Jer da? Hvala. A šta ti najviše nedostaje? Već su šolje moje. Toksik. I toksik, naravno. I hype, i svi ste mi nedostajali. I blicevi, i pizme. Koliko je bilo teško privići se na slobodu? E, pa to je lepo pitanje, pošto sam imao jedno mjesec dana, brate. To jest, kad sam izašao iz tog prvog mjeseca, tek sam onda shvatio da sam bio mjesec dana pod nekim tamo malo čudnijim okolnostima, a iskreno vam kažem, nisam znao da sam zapravo u tome dok nisam izašao iz toga. Mislim da će ja to lako kao fazom bio sam po realitijama, pa kad izađem kao idemo dalje, život teče, brate, ali zapravo tek sam se posle nekako shvatio da više nisam tamo. Stvarno, tek posle me zna. Nisam mislim ti heroja, zapravo je to kao normalno neki post, neki... Devojka je bila tvoja velika podrška, je li tako? Jeste. Nešto više o njoj, da li planiraš, možda sada prerano, ću, ali... Reći ću ti mnogo više o njoj. Bila je velika podrška i još veća, to je to. Da li planiraš da... Ja sam njima 100 miliona eura puta rekao da me ne zovu, oni... Šali se, bio sam na sastanku, ne znam, prigovor. Da li možemo da očekujemo neku novu pesmu preliju? Očekivat ćete mnogo, znači nešto izbacujem negde sredinom oktobra, mnogo više nego jedna pesma, jer im je... Moj drug Devito me pozvao i rekao, kaže, brate, svi sad od tebe očekuju da uđeš u reality ili da izbaciš jednu pesmu, kaže, izbaci, brate, album, iscimaj se. I onda mi je dao neki rok, verovatno ću da ispoštujem kako je za sad krenulo, tako da izbacit ću mnogo više nego jednu pesmu i malo će da se smirim i uradit ću sve ono što se ne očekuje. A da li misliš da su danas album izbacili, s obzirom tu da je mnogo tvojih kolega koleginica izbacila album, ali? Pa to ih je Devito navukao na tanak led. Mislim, ono, ne znam da se isplati ili ne nameravam da izbacim tipa svaka pesma spotom, ono, živjet ćemo te digitalije, to mi je neka sad baza pa ćemo vidjeti ako neka pesma prođe kao što sam planirao koja će proći. Da, onda na osnovu pregleda koji su tamo nameračeni, da napravim neki drugi spot, za sad imam neke idejice, ali neću da žurim, nisam u nekoj poziciji da sad tu planiram
milione, tako da ono, lagam se. Da li bi snimio duet sa Singericu? Znam da Singerica dobro uklopio. Pa ne bi vidjeli da Singericu pored mene u spotu, tako da... Ali on je rekao, ja, ne, što ne govori da bi bilo ludilo za to. Žali se, ma ja sam već pet puta rekao da ono, on je lud, brate, trenutno, ja ne mogu da ispratim njegovu energiju. Pa da, to sam ja rekao, da, pojavi se neko ljudi, nekaj, nekaj živi zdrav, nekaj. I da zakravim mišljenje o celom skandalu o Severini, sa Severini. Da, to mene interesuje, to su neke stvari za koje ja ne pravim što je